Odmah leze. Ljudi su gostoprimljivi. Koliko majica? 500 dinara. Dobro. A na to popo sam i date, ako koliko ne imaš? 1800. A bilo je dve, jel? 4, 9000, 9500. Mnogo skupo, mnogo. Ajde, će da li odume, hajde. 4, moja da 3. Da me uhvati Kinez za dupe. A stvarno za sudi ne, nara, ne budu da se svađem. Ja ti mi padar čovječ 10.000. Ja vam pa ti nije ogledala. Skuliš i nare ovakvu kameru. Neću po cenu života da kupim sad. Pa, baš mi ide uz ovog tigra. I hello ljudi, dobrodošli svi u moj naš najnoviji kanal. Na tvoj! Sramota da kažem, moj, stvarno ti se izvinjavam. Sedam, ne, pola osam je, mi smo stigli na Buvljak u Pančevu. Dobro, kad smo se našli, 7:20? U 7:20 spavao. Ja ljudi nisam ispavao, ću da se zna da za ovaj video sa ginem. Gineš, tako je. Stigli smo na Buvljak u Pančevu. Uopšte nije hladno. Je ti hladno? Ne. Što je košulju? Ja, da. Ajde, bit ću kao muževna. Taman pozad, muževna. Ljudi, šalim na stranu, idemo opet danas da biramo najbolje outfit na svijetu. Ti se ne tresi s tom kamerom. Sad će harikiri da nam izvede. Ljudi, samo da vam kažem, znate kakvu im uslugu činim? Cale zasmijeva Anu jutros od 6. Znate koliko je devojka srećna, nasmijena, prelepo. Bukvalno s moje strane što sam se probudila u nedelju. Tako da idemo da biramo outfit, imat ćemo tri outfita, jedan sportski, jedan elegantan, jedan za svaki dan. Jovana Jeremić, veliki pozdrav za tebe, šaljamo ti izveštaj sa pijace. Ajde, snijemo prilog. Ju, vidi Nike trenerka za koliko para. Lepo, ja ti kažem. Lepo. Koja je cena ove trenerke? Prelep. Hvala. Smo ljubav, joj, joj. Izvidio, znaš što se plaću. Evo. Šta, joj? Tu je, joj. Ovo nije normalno. Joj, joj. Evo, nema je više. Joj, hvala. Šta ti je rekao? Pa ona je luda, ona ima dimao. Ali meni su ove prelepe, stvarno. Može slika? Može. Eto. Ćao. Katastrofa. Ona je inače TV lice. En televizija. A i sa mnom. A ja kamerman. On je mnogo poznat. Ima milion pratilaca na Instagramu. I sto. Milion i sto hiljada se cijenjam. Vidimo se, preslatka si. Znači, cele gledaju stvari iza te. Ja sad. Kad ne obrijem brokove, subjektivni osjećaj. Ja poznam transplantacije kose. E, zupa, drenine čarape. Gdje su da vidim? E, dimna mi ananas. Ja vidiš da su slatke. Ja kad izvedem gađa. Ljudi su gostoprimljivi. Jesu, kao pa. Malo gledaj s nebe ovako. Pa to mi je jasno, ali mi brzo prođemo. Sada ne, stvarno gledaj i bire. Imamo, svi. A za šta, koje su prilike u pitanju? A ti mene išli. Evo, za Leo, odmah. Odmah Leo, za tebe. Idalica, odmah usimamo. Koja je cena ovoga? Kako si dobro, lepo, odi za Halina. Odlična jeste za nju. Ima Halina, ima pantalona, ima majicu. E, hoće pokaz. E, hoću majicu i pantalone, možda to više koji. A gdje su pantalone? Koja je cena pantalone? To je, pantalona 9000, odi 9400. Majicu odi 9100. Šta dve? 9100. 2000 od tebe. 2100. Majice 2100. 2400. Znači, oba za 4. 2400, ovdje pantalona, 2000. Ajde ga. Majice 1600, tako. Okej, majicu ću uzeti ja i pantalon. A majicu na kakru kare koliko je? Šta si dereš? Kakljita? Može. Može. Ti može proba najbolje. Ja da probam. Nema da su kakve rukave. Kako si pogodio? Ne, treba kaći, ne mogu se kaći. Jo, refleksi ko mrtav konj. Evo ovo ćeš kupiti. Ne, hoću ovo na dugačke rukave i pantalone. Ok, thank you. I po hiljede može. Ne može, izvinji, cula. A što ne može? Cula. Cula, ne mogu, ovdje su koko. A molim vas. Pa, ali ne mogu je. A meni se za događaj da se obuvi. Ne mogu je. Krenut će ti biznu. Jao, iskreno. Ne, ja ne. Šta je ovo, golotinja? Napravdi boga, čoveče. Napravdi boga. Lepo model. E, Lano, vidi ovo. Vidj. Jao, što je dobro i to. Taman da pokriš tušu nemšu. Da? Da pokriš tušu nemšu. Nema ga da. Hoćemo dobiti keta. Može. Može, lepa. Kaka to keta? Mnogo lepa keta. A, puno para bi platili. Lepo, tako. Jao, vidi, ima i Halina još lebih bližu. Lepo, to je puno. Halina, jako lepo. A, na čekajte da vidim da li ste. Pa, premerije ti. Thank you. Halo, smij, ne mogu to. Ti si zasad neće. Ovo mi je već elegantan auto i to mi je... Da, gleda. Koji modela? Modela. Ovo pink da vidim. Ovo će biti za svaki dan. Koji je ovako pinga? Ma ne, to je ljubiša za. Da. Jao, kako ne ne. Kako si tako, kako ti tako? Hajde! Hajde! Da nihali na sebe te 2,5! Hajde! 2,5 hiljade samo! Da? Možda! 2,5? Brutalno! A mogu da ih vidim ja? Ne mogu ovako da kup! Kako da uđem? Ljudi, ja si kup! Mole! Ljudi, ja si kup!
Daj da vidim. Sada nikad više ne bi da spavaš. No, to, čekaj, daj da vidim. Oj, oj. To za mene. Aaaa, fleka. Halo, ovdje legaci, je tu njima ovo teni. Ovdje legaci, ne ću. Nao, više neci. Vidila. Vidila greška. Vidi, pa šta prezuraš? Jao, evo Kato, poklala ga. Poklala te. Vidjela ti pare bila? Daj, ja mi učinu sredstvama. Vidi, a vidi ovdje Barbie Afrike. Ovdje petele, tebe cede dipo. Da, be, to be ti! Alo, ovdje peli, ne isto, mate, nije, ti vidi. Nije, ali ovaj. Ti tamo ovdje, kanalo će vidi kako da te upali u patika. Ja ne mogu sebe rezati, alo. Tebe 950, ja tebe ovdje čini lipo, alo, jofutinji cijeli, ne. Ovdje peli, naje, bori, ti jesu. Probala ti. Neće, uhaj, neće. Mnogo skupo, mnogo. Hajde, čini li ozume, hajde. Za četiri, mada na tri. Ti si još u veliku cicija. A ti si mu luskala za cicija, veliko. Ovdje sam se sve lepo. Ti si samo kako? Ti je pokolo te. Mogu još malo da vidim kamo što ima. Ajde, možda i kup. A šta si meni uvalila? Ovdje je lepo, peli. Najbolje vidim. A lepo. Meni nije dobro ova kamera. Ali trese se sve vrijeme. Mislim da će se imak sve vrijeme da bude burja. Ljudi, inače, okupilo se tamo da ti koliko ljudi gledaju što radim. E, vidi ovo, možda dezer. E, to moja baka ima. Trenerka. Ko je? Sportska. O, trenerka neka, samo tu oko. Pa to, to. A, to malo ne treba peke, ono veliko. Ne, ovdje ima veće. Ona velika, velika, malo krupna. To je sad moderno, te pa. Evo viš ovdje. I za male dupe i velika. I meni je. Jes. Hoću da vidim ovo. Ovdje muzike. Alo, muzike. Što ste rekli? Ovdje muzike. Tu je muško. Ovdje moderno muzike. Što ima veze, mogu ja tu da nosim sada. A, ona voli tako, pošto nema dečka. Pati, mala ljubav. Ovo ti već, bravo. Dobro, hiljadu, ali da se pitam ima donji deo u sto. Mulja ga ulopiš. A koliko mi košta donji deo? Ovdje tebe isto, tebe 1800. Sve ovo zajedno koliko je to? 3600, minus 4000. Preko tebe 1000, tebe možda te. Prvo su... Ovdje isto. Halo, isto. Ne. Ma tripa, molim vas. Je za vinje. A, stvarno za 100 dinara, nemojte se svađam ovdje za 100 dinara, molim vas. Halo, preko tebe 3800, kako vidi. Ma, oče da uzmemo do djava. Ajde da ga nagovoriš za tripa. Možda tri. Ne. Koliko? 3. Ti čuti, ali 6. Ja nema li ja čutala. Ja kupila. Ti čičilja. Ja kupila. Ti su velike cicija. Ja velike. Ti su velike cicija. 2000 i... 600. Aj 500. A nemam, sad ono nemam. Nemogu, nemogu, je za vinje, nemogu. Ovdje ja pusti se 400, nemogu. Šta si spustio? Ovdje preko će 4000. Ja ti mi pazar čovječ 10.000. Nemogu čovjeka. Ja gledala kako mi vratala pustu. Ljudi, mi smo već potrošili, samo da vam kažem, tipa pola para koliko imamo kupno. Dođeš 400. Čedeli, jako se 600. Ja 400. 600. Čedeli, si ponao neki keši, znači ti. Te u kolima, stala. Ajde, čao. Ćao. Hvala puno. Hvala, čao. A šta se oblačimo, za šta? Ljudi, kupila sam već dva outfita, imam za svaki dan, imam svečani, znači ovo sam još sportski. A šta je za svaki dan? Oni cirkoni. Trenerka. Ne, ne, svečani sam i cirkoni. Svaki dan mi je trenerka ova. Vidi čovjek. Tebi treba još jedan outfit samo. Još jedan samo, da. A za šta? Koja prilika? Sportski vid. E, ovo vidi ovako. Koje je kući sport? Helanke možemo da vidimo, na primjer ove. A vidite, imaju i latex, ovdje ima sportski. A ne može to sportski, ovo. Neću bre, nego kažem da čovjek ima ponuđu. I u koja je cena? A mogu da ih vidim? A, naravno. Neće to ništa. Jel to ide po veličinama ili kako? Da, ide od 10 do 2XL. A šta vi mislite? Pa, mislimo da si ti za 2XL. Vidi koli S, pola mene. Ne može M. M, evo ga, evo kupujem ih. 400 imam i... Ne možeš u kesu to da mi upakuješ, da mi nosiš? Naravno, još sam i nosač. Pogledajte haos. Ona to, ona je jako domaćica, znači neudata je, sad tražim dečka. Traži muža trenutno. Da je spremna za sve. Jo, hvala vam, to ja isto, mislim, me niko ne veruje. E, ali je felerična malo. E, treba mi znači još majica za ovaj outfit. Hoće da napadne. Ja, vidiš, ima lepiće divače za te krevete. Stvarno jeste. Čeba ti. Pogledaj što je lepo, čoveče. Wow. Jako lepo. Oni su poznati po peškirima. Evo imaš i ovo, vidi ovi što je. Da, oni dojaju tamo ono što ti prekriva za pinturu. Sala je vidi za tebe. Vidi majicu. Sa lavom, ti ono slavim očima. E, to je to, slavo, nego šta ću? Hoćeš stvarno da vidimo tu majicu. Hoću da vidim majicu. Ova majica s lavom, sa plavim očima. Šta se dereš, kod da si smanjač je došla. Da, da, L nam treba, ali imate... Šta je L, M? Cale, M i ovdje ih sve su. Čekaj, sa ovim stavim. Cale, mogu da ti kažem nešto? Prvo kupuje. Čak više nije u regularnoj prodavnici nisi M. Izvini, ali vreme da ti kažem.
Da, tu. Baš sa lutke. E, veća. Ja. Debelo je, recite mu, treba da se bude sve. Ja, prema da mi oko bude ovde. Upasao je, oko otišlo. Krenulo mi oko tamo. A mnogo su lepe majke. Mnogo. Oči govore više od reči. Viš, ima i vuk. Ima i vuk i tigar, šta si mi rekao? A hoćeš vuka da uzmem? Lav. A gde je lav? Lav, ovo je, možda vam pokažete ovu što sam. To je tigar. Tigar, to. Žovane, za životinu da raspozna. Nije, vidim, nisu za ko lav. Nije tigar, nisu za lav. I koliko su majice, ne pita čovek? 500, to je vi mene za 500, sebe za 2000. Sala je ceo outfit i meni neka, što... Neka. Pole kakva je, znači 2XL. Vidi, probaj, to ti je najveće. Odlično. Taman. Odlično, taman ti je prema. Taman salca će se akriti se. Okice tamana bradavicama. Uzimamo je. Uzimamo. Mi u kesu ćemo uzimamo. Ovde gurati kesu. Hoće šorci. Volim kako nas snimaju. Prati vas, klinac. Biće ovo se našem serijalu. Eto taman, vidjet ću da vam se sviđaju vaše stvari. E, sada, ti vidi kad ovdje deo stvara da vidim. Neću sad da tre... Ulepa je ova. A ne, slažem se sad u sto. Srna, trenerka, daj da pogledamo što imamo. Palm Angels, znaš koliko ti to popularan brend? Palm Angels. Palm Angels, znaš koliko ti to popularan brend? Wow, baš mi ide uz ovog tigra. Mani ide crna trenerka, zašto ne ide, ne razumem. Veći broj, naravno. Nije, uz ugo helant je, bre, šta, znaš. To je dobro, to je najbolje. Ima malo? Ima. Nema, šta? Taj model veći broj. Koji je ovo broj? Kutinema. S treba L. XXXL. Ne može. Jao. Jao, vratit ću ti ja. Vratit ću ti ja s kama tu. Već si mi vratio, skama tu. Vrijeme mi vratio. I što crnu uzimam? E, inače bacila sam već oko na jednog lika. Bacila si oko na jednog lika? Jao, ona uvijek tako, gdje god se pojavi, baca oko. Spremna sam za ovdje još. Još je rano. Nije njo, ona i stan ima i kola, sve, bukvalno, bukvalno premija. To je to, i dosta im išao u... Premija, može, koliko trenerka? 1000 dinara. Može. Ja za 1500 se obukla, ti za 5000. Pa dobro, ona ženska, ti su... Ženska, ona iz jednog dela, a ja više iz dva. E, evo ovako. Čekaj, samo da im koliko mena para ukupno ostalo. 4, 9000, 9500, ti da se obučiš još do kraja. Bravo, mogu i patike kupit, kako sam temao. Hvala. E, hvala vam, puno da vam krene biznis. Puno da vam krene biznis, vi su Talija svima, prijatno. Svima, prijatno, svako, evo za domaćinstvo malo. Jo, vidi Čebić, ovdje isto popularno kupovati. Jo, stvarno su dobre dekice. Ovdje malo rupe pazi. Ovo ti je ovo za svaki dan ili sportski outfit? Ovo mi je sportski outfit, to su mi je ti obuka. Ja, moram da ti uvijek. Ja. Ja ga pipnem. Veličina koja je trenutno odgovara Caletu. Evo neko uhapšen. Dobro jutro. Koliko, ko je uhapšen? Koga su sad uapsili? Koliko majica? 1200. 200 dinamica. Što ti sviđa? Pa lepa mi, hoćeš? M, imate? Au, nema. Nema. Pa mislim da ti M Cale su... Ja pa ne mogu ne L da plivam. Calek, gde da plivaš? A probaš. Ajde probaj. On se buni, nije ni vidio. Probat ću, probat ćemo, nego šta ćemo. Teško ovo. Pa ja ti kažem, gde tu kod vas uđem? Uđi, uđi slobodno, vidi da vidi išta. Ući ćemo i mi isto. Ja život da. Ja. Ajde nastup, Cale. Nego kuhaj, tako je. E, ali da dobro peva, ja mu kažem, ajde otpuvi čoveku. Ma jeste pevač. Preko ove da obučem. Može, na takve čenje. Ta, oho, paparaci sa svih strana. E, vidite vi popularnost. Dobar dan. E, ona tebe malo. Pa. A, vidiš. I treba, i treba. E. Idemo. Šofer, isti vozač autobusa. Jao, pa ti joj gledala. Ma ima sve. Ovdje žena ti držim da se vidiš ceo. Tam mail, uskači. Pa lijepo mi je. Baš ti lepo stoj. I peškirče oko vrata. Mlad, znam se. A nije onda komada, vam kažem. Yes. To je isto yes. Da šta misli, gdje koliko ima godina? Ovdje dok radim, ali ne već. A, treba da je muvaš. Nema, muvama već mjesecima, ja se ne dam. Aj ti njega muvaš. Jeste, bacila je oko, jeste. Nego, ima problema s kičmom. Jeste. O, sam je nešto pelerično. Sali, ako ti nije sramota da se žališ, neće da budeš sanom jer nema problema s kičmom. Ljubav Potković. I ljubav. Mora da je lečiš, kako se kaže, i u ljubavi lečim i bolesti ja. I sve. Uzet ćemo u majicu, gospodine. Lek. Ogledalo. Uzelo ogledalo, ne pušta. Ba, ne boj, ogledalo. 1200 dinara.
onih 200 što sam ti dao. Znaš onda kad su ljudi rekli, ja udarim ti pičketu. E, od. Piće, jeste malo, piće malo. Izleće, to je lek najbolji. Eliksir. Viš, odno, viš kako pare uzima. Nema, to su moje pare, prvo. A voli i kese da nosi. Nosi, nosačica moja. Ume to nešto, vidite, strah. Ništa, prijedno. Da vam krene posao srećno. Može maramica da stane. Vidite što su lepe. Baš elitne. I Lenora imaju iz Nemačku uvoze. Čika Miko, jel uvozite iz Nemačke ovo? Bravo, znači to kvalitet! Ajde da uzmemo maramice. Hoćeš sad? Hoću. Eto, deluks. Uzmi. Koliko je? Uzimimo, evo. 170. Prišao sve osim obraza. Sve osim obraza. Ja, zaudaju cale da mi kupi. Pa kada ti kupi, preću crđi neko što ću doživjeti u sade. Ajde. Odmah da si krenula. Da evo sad ti majčice. Gledam, ali nema ni jedna leda. Ovo je neki svadba deo. Jevo te svi pute i vode ka tome da se ja udar. Svi vidiš sve me nešto vodi ka svadbi. Prijetno. Jedan, žena cale. E, vidi ovdje za mene. E, ajde, za svaki dan. O, lepo. Ajde. Ovo mi je za svaki dan, mislim moja reakcija kad snimam s tobom video. Jeste, jako je slatka. Zdravo gospodine, koliko majica? 500 dinara. Dobro te biti mora veličina. 600. Može, može. Oćemo, je li ovo M? L? L. Imaš M. Cale, mi ćeš stati ti u... L ću. Ako možeš kesa, molim. E, još mislim. Čekaj, koliko ti imaš outfita sad? Šta si ti kupio da sad? Kupio si jedan ceo i dve majice, znači još dva donje dijela ti trebaju. Da. Jedna su frtaljke i jedna džins. To, e, džins iza tebe, ta mani. E, bravo, odmah ćemo kod vas sad doći. Čekaj, da dam 100 dinara, drži. Ajde. Joana moja mene spašava, šta bi ja bez... Nije mi ja. Jeste skupi, gospođo? Mene, pantalon. Naš džep, vidimo već da jeste, šalimo se. Sve! A vi što si vezala, kako da ja sad to vidim? Koja, reci samo, koja ćete... E, vidi, imam, sad ću ti pokazati majicu. E, ovu majicu, treba mi komplet, imam sastanak posla. Ovo je majica, znači na nju nam trebaju neke svetlije. Viš, možda ova. Može i plava. Da, može bilo koja. Ova, a? Viš koliko su lepe kod Dolce & Gabbana. Možda se proba, meni 43 treba, ja sad ne znam koji je sad to. Da vidim, samo ovo kako je. A zbog guzice možda malo... Imam ja i somačinu. 34. Možda mi zaokružimo račun. Radije je sveže, stavio silikone u guzu. Snimaš sve, ja? Ne ti o vas, ne bi. Niko mene je tako. Ajde, idem ja u kabina. Ajde, idemo i mi. Ajmo, hoći mi predržati sve. Pada, pada vlada. I ja bi nitro pretarke što ima žena, to ti trebaju ti. Ove isto da probam. Uopšte dobra kabina, čoveče. Mrak, čina, cale, ne da se ne vidi. Znači, kokičar, majstor. Da me uhvati Kinez za dupe, to ću mi govoriti. Dobra! Moramo da se vratimo kod onog prvog, da se ispričamo. Toma, potrefi me žena, odmeri me. Znači kako je, a stvarno, to sam neče primetila i na prošlom buvljaku kad smo bili, bukvalno toliko dobro odmerite čoveka, tačnu veličinu date, jer to ne umem. Pa radimo godinama to i onda. To je iskustvo, znam ja. Mi u Zari ne umemo po 2 sata da izaberemo. Bukvalno, ja ne znam samo za sebe koju veličinu. Ej, trofretelke je probaš. A šta kažeš za pantalone? Brutalne su, mislim. Hoćeš da ideš, da se vidiš ili? Linčovati sad kod ono... Baš sardini su ljudi ovdje. Malo si tu poslužili da jedemo. Pa, bueno, možda bi nas oni Kinezi da su malo duže ostali i poslužio. Ne možeš. Stoko debela. Da. Širi model, eto to sad. Jesi male, stvarno. Elastima kakva je crnila. Ovdje ne može ni Bog otac da pomogne. Uteglo me. E ovako, ove farbike kupujemo. Čekaj, ja moram da spremim ovo. Sale, nijedno više kesa. Kako ste rekli da to košta? 1800. Ali Sale, ti si se vuda uzeo po kesu. Ne mogu, gospodin, da uđem sve me. Ne mogu disat, malo me boli sa sve. Jedno da ne dišaš. Da ne dišam. Da se gegam očiš. Čekaj, Sale, kusur 200 dinara. 200 dinara, živim za 200 dinara, gospođa. Srećan rad! Sreće, da krene posao, ludilo da bude. Ludilo od Miloša Bojanića. Evo je, i noga gola, sad dodir ispod stola. Odmah lejdu. Odmah lejica mora, na mački, nevoj not. Ima me evo ovaj ovde beli. Njoj treba sportski da izgleda kao, ako može sportsko. Mene ovde udaraju. A ljudi prolaze, vidiš. Molim ti, ja neću dati da tebe neko udari. Ja. A ali ima neka druga boja? Ovaj, ovako. A tu ima dve strane. Pa, ko ti? Volično. Pa, nešto. Nećeš! A što si mi terala da skidam kad nećeš? Daj beli ću. Beli. Evo, još jedna odluka. Bravo. Koja je cena? Jo, naši da mi
Čovjek je rekao ne može da vas sluša. Bravo. Ali mi izlazimo na For You, morat će da nas sluša. Kako će da nas sluša na YouTube-u tek piju? Kad platim reklamu još. Još 500. Nemam, sad imam još 5200. To je sad paroštijem. Danas imam ograničen budžet jer sam milione dajem na redi. Sve mi računajte u prosjeku za video dan 20-30 hiljada dinara. Znači, min... Doviđenja, srećan rad, prijatno. Evo ti pantalona. Vidi pantalonec. To mi je svečan. Pa treba. Pa ti imaš već trenerku za sportski auto. Ti sad možda uzmeš šta god. Ja, ta sam. Lestan, ja kao nisam čula, čula sam. O, Cale, a što? Probaj neki od ovih, ovdje si sve slažu. Nemojte ljudi ko Boga, šta, da ne kupujemo? Nemojte nas da snimate. Ne vidite se. Ne snimamo vas, samo ćemo da vam ocenimo kakve su vam stvari bile. Neće ljudi ne da kupimo. Ljudi, plaše se oni, iskreno. Moskino. Moskino, vidi. Prelepa je. Hoćeš da uzmemo? Vidi, ima ih u Hugo Boss. Ali ova mi je baš lepa. Ali ovo ne... Dupsić. Hoćeš sorbicu? Neću. Reci slobodno ako hoćeš. Neću. Sad. Ako mi je u budžetu, ja ću ti kupiti. Treba mi, samo mi treba... Donji deo. Ili nema ti toga, ili da? Ništa nije. Istina, da mi ne pade. Hoćeš majicu? A koliko je majica? 2000. Je li ima L? Nešto da njemu odgovorim. Da. U prošlom buvljaku stvarno niko nije bio u zonu da ne snijamo. Sem one jedne žene za njega. Sem one jedne žene što je mislila da smo došli sen jedan da smo opozicija, ali mi nismo stvarno došli sen jedan. A ovdje su, bilo je, pa nije bilo puno, neću da kažem, bilo je dvoje, troje njih. Ili su se oduševljavali, teli da snimamo, ili su bili u zonu kao da ne snimamo. Kaže čovjek kako je rekao, markirane stvari. Deći, mi kuliši nari ovakvu kameru. Znači, Ana ide, znači... Najbolji su vidi oni ljudi što su išli za nama i stivaju nas, kao da. Evo su ti ove pantalone. Cale pantalone, hitno, dolazi vam. Gdje su pantalone? Evo. Ajde, kupujmo, pazi na kuće. Neću po cenu života da kupim sad. Neću, dalje tražimo. Neću. Ništa. Neću, ne. A što, ali nisi ni probao, Cale? Neću, na što to liči. Uopšte ću daš šansu. Ne, moram da igledam savršenje na tom deju. Gdje si to? Kako je zovu tuneli taj? Ovo je tajno, tajni prolaz. Tajne prolaze, kaže čovjek. Sad ću da ti izvijem. Da, ne samo te na tezge da vidimo, nego ima on svoje. Oću. Ej, a koja je veličina? Ej, što imaš popusta, a ćeš uzeti 3. Ne, znate kako treba da radim, mi smo prvi put kod vas, date nam prvi put popust da nas privučete, da mi nastavimo da do... A jeste, ja nemam toliko para da 5 puta kupim. Je zove Ardinije. Zove 5. Evo pa da... Čekaj što najgore da pogledam koliko imam para. 2 i ima 4, ako ti se sviđa. Ne, 4, ako je 3,5 ako kupujem. Da. Ajde ove ćemo uzeti. Ajde probaj. Gdje se probava? Pa tu. Jer vi znate veličinu da vam preporučam sve. Pa 34. To je ovo što sam uzeo. Jau, Cale! A, pa zavezalo mi se baš. Pa pomozi mi, Leo. Nema problem. Vidi je. Prekid cirkulacije. Koliko mi zapravo doprinosimo ekonomiji ove države? Tako je. Kako se obraća? Idem ja. Vi ste sa Happy televizijom. Happy! Prošli put su rekli da su sve nijedan, ja volim što ljudi pogađaju. Nismo sa televizije, ne brinu. Izgubili smo Calet. Wow. Kakva kabina. Žena je instalirala, znači, odmah kabinu. Bravo, gospođo. Svaka vam čast. Sad ću ja to probati. Vidite svi da idem sako, hoću da idem da vidim. Nemoj sad da mi se razdvajaš. Dok sam u gaćama. Calet, čuvam te, nemoj da brinu. Dok sam u gaćama. Calet, čuva te, a ti znaš da je dečko iz Crne Gore opasan. Yes, mafijašice. I u ekstra mi stoje, osu stoje potre ili... Uuu, top su ti brutalne majke me. Za svadbu. Jako su lepe. Koga, vama možemo da platimo? Koga da ga? Ja vidim ti to dupe. Ne kažeš to? Ne, nekaj, a ne znam da ceni to. Ne, pogledaj što zgodam. Tek kad raskinem, onda će... Ne plaćite ovoj gore, gospođe ovo. Evo, izvolite. I jeste vi za duks? Ne, oni imaju milion pratilaca. On ima milion, ja ne. Milion i 100. Eto. Sad slikajte, ovu babu ima da vam odmah 500 padne. Ja, nemojte. Ne, da vam platim, izvolite. Uzmi pare, sopina. Pa niste na pare gadljivi. A ko je gadljiv na pare? Niko. Niko, i mi volimo kad vam plaću, juš to volim. Kako da te zapratim? Evo sad ću da vam pokažem. A sve vam ute. Instagramu. Zašto pijete, otkud ja znam da se vi zovete? A vidi kako ste jedini, došao. Ja sam tamo neki rekao ne možete da snimajte.
Sa belim vešom da se pere pantalone. Može se skuvavanje bez problema, iste takve izlaze. Ništa, slučajno da ne. Ja nemam Instagram. Oho, je li ovo neka muvačina? Imate YouTube, imate YouTube. Ma imate, sve mogućete YouTube. Nemate? Ona vam izlazi na billboardima Huawei. Evo. Ja vam pokažem, imate znači. Evo, drhta ovom rukom kucat gladi, mučenica. Znači, odmah izlazi Lea Stanković, prilavanje hrane. I mi imamo serijel, ovdje snijamo sve tako. Ja, vidim da se crni, moram se bijeli. Jooo, hvala vam, kako se zove muška garderoba Dada i Milan. O, Dino, ovo Milan zaboravi, sam Dada. Ali ste Milan, evo Dada. Ja sam Dada. Dada. Ja sam baba, ovo je Dada. Dada, Milan i baba. Divni ste. Baba Sofija, bravo. Baba Sofija, sve preporuke. Sve preporuke za vas. Sve preporuke, odmah da dođete ovdje da kupujete stvari. Tako je, i dobijete i vizitku i deluxe, sve. Prijatno, hvala vam. Srećan rad. E, što ste nas lijepo primili. Moram da kažem, majke mi, stvarno, kako ima eto divnih ljudi. Tako smo krenili loše, a završite dobro. Vidite, ovaj sako sam ne vidjela, Cale. Taj, viš koliko je steljanka u duši. Kako da provam ovo? Ko gavranka? Pa ne može ona malo tako, malo, tako da se... To je fora, ona voli. A ona, znaš, voli da se oblači kod deta. Jako mi se sviđa. Pa taj ti nas ne ženju sad. Koliko je taj, 5000? 2000. 2300 ukupno. Jako mi se sviđa. Da, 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 gledala, mogu da se pogledam. Tamo je, mi je. Kako fin čovjek. Inače, kaže čovjek da je dobio doje u odnosu. Da im javljaju ovdje kao... Ekstra ti je, stvarno mi se sviđa. I ja kad... Baš je dobro. Boja... A, malo mi je vidi. Šta moj? Pa dobro. Pa dobro. Ali zato 2000, nije 8. A, jeste, jeste. Ju, brutalan je sako. Ovo si ovdje još ti sa tvoj, vidiš. A ne, ovaj je baš iskupio. Ne, ja sam ovaj vidjela. Ovaj je kupi. Pa nijem još mi fali 700 dinara. Imaš 700 dinara? E, ima Ana, ti me spasila kao ljubi kuću. Kako si lijepa, ja rekao nešto palica. Ona je inače fashion blogerka. Jo, hiljadi tlanči. Sve će to ići na... Mogu torbiti na firmu. A gled torbu. Čekaj da ti dam neku veću kesu. E, hoćeš, molim te. Još jednu, pa da. Išiš u Toković malo to. Koliko kesu? Joj, devojke se udaju, a momci se žene. Molim vas da mi poželite da se udam ove godine, to je sve što mi želim. Boš, da se udaš? Oho, šta daješ? Bolje da se udala za ovu... Evo, pogledajte, gurnuli me, nisu... Bolje je za ovu banderu da se objasniš. Ne, ne za nju bi dao. A viš, ona ima to odpustiti. Zove! Mislim da se udala. Laže, Tvine. Laže. Čarapu na glavu, ima ti donese pet, kaže čovjek torbi. Vidiš ti to? Jes! Tu čokolade! Nemojte njega snimati samo. Ima da vam padne gledanost totalno. Sviđa mi se ovaj buvljak, to je to. Dobila sam ponudu za udaju, dobila sam super stvari, mislim da bi platila. Čak si smršala ovo. Ljudi, idemo sada kod mene da probamo sve outfite. Teli smo samo da damo ocenu za buvljak. I da se zahvalimo ljudima na divnoj energiji, znači s obzirom da je 8 ujutru bilo. Ljudi su toliko bili simpatični. Oni su dojave dobijali. Da, to je bilo presvešno. Neko im je rekao da su mi došli da snimam. Znači da mu da im plenimo stvari. I jako su bili ljubazni, bukvalno možda je dvoje bilo koji su bili u pozornom, nemojte da snimate i to je to. Veliki pozdrav za njih, ali imali ste šansu. Vidi kartu, moramo od babe Sofije da ubacimo u video žene i generalno njih troje. Baka Sofija, ako da je. Kako ti stoji? Ja, znači progledam. Tako da stvarno nam je bilo brutalno i mislim da se opet pokazalo da na ovakvim mjestima su ljubaznine kad odemo samo što, da, samo što nas nisu uslužili da jedemo i da pijemo. I Lea našla momke u dvarače, ljudi. Kaže čovjek čarapu na glavu, tri torbe da ide da ukrade za Leo. Da mi, mislim, ukrade. Da ukrade Louis Vuitton. Tako da ljudi, idemo da probamo. Ovo bi bio naš prvi outfit za danas. Gotov. Iskreno, moj je materijal 10 od 10, toliko mekan, toliko prijatan. Iskreno, brutalan outfit. Sad bez ikakve šale pogledajte. Ako treba neka guma da se promijeni ili da se toči gorivo, ja sam za. Pogledaj, to mi je baš nekako i cozy, onako super mi je. Jako mi je lijepa majica, iskreno. Nekako prosto kao živa slika na meni. Dobro. Trener je čist pamuk, 100%. Znači, preudarna mi je. I mogu vam reći da je to moj stil.
Ovdje novi stil. Moj stil. Ali se najedno svega, on se ovako inače oblače. To sam ga ja uniformisala sad one jednobojne boje, kao Zara, one pažno kvoli. Znači ti realno ovo gledam. Da, realno ovo sam ja. Ajde, imam oči na leđima. Ovo sam ja, vidi. Vidite se okrenim, ja ti gledam. Pa da, uvijek imam se, uvijek vidi se. Zove se majica Zrile od danas. To zbog oči zrika. Ajde, ocenjivanje ovih outfita. Ajde, moj, dajte mi ocenu. 10. 10, stvarno 10-ka. I vidim da je udobno. Jesam malo drugačija boja, ali je dobro. Da, drugačija. Caletov, ja ću dati iskreno 8 od 10. Majica mi, ja ne volim taj toliko fazon, ali znam da Cale voli. Što? Bibi pam! Ali trenjeta mi vrh, trenjeta mi vrh. Idemo na sljedeći outfit. Samo jedan disclaimer. Cale je zaboravio da ono malo pre mu bio sportski outfit, tako da računite da ono malo pre bio sportski outfit, a ovo je za svaki dan. A meni je na normalnim redom, ovo je sad sportski. Ajde. Imam fleku, žutu tačku na sisi, ali mi se ovog puta sike ne provide, to je dobro. To ću biti crta vidjeti. To znoje. Nije nego od onih... Dojka ti se oznajela. Helenke su jako neudobne, konstantno imaju onaj moment spadanja, to jako mrzim kod Helenke. Kod imaš pišu. E to, a ti si mi iskreno... Iskreno 10 od 10, iskreno, ono majca, gori pamuk na meni. Farke baš prate liniju mom graciju tijela, moje bulje. Ajmo ocjenjivanje, ja sam... Možeš me pocepati? Hoću, čekaj. Wow, kusila je očela. E, ajde sad ocenu, daj mi ocenu. Daj mi ocenu. Na kinesku. Daj mi ocenu. Pa iskreno, 9-ka. 9-ka zbog štroke ovdje. Dobro. Iskreno. Ajde ocenu za tebe. Meni će ti 10. Uglavnom, znam izme negdje više u gradu, ja kao kešta. Ono što misliš? Ti voliš ovako malo te. Ona voli tako. Mislim, moja ruža bi se primila na mene kad bi se ovako upasila. Ne, moja ruža bi sada ovde... Evo, ruža bi, znači, to sa smijenjem ti. Gde je ruža? Ružo? Sada ruža voli upasene likove. I ovako, znači, mora ovako to. Taj jedan mora. Ljudi, prelazimo na sljedeći i najlepši outfit za danas, to je elegantni outfit. Znači... Šta kaže, zicu bez teksta ostali. Kako mi si mi seksi, jebuzubna. Ljudi, moj outfit, evo ovako. Rukavi su predugački, a pantaloni su kratki. Inače obukla na opačke. Da, ovo je trebalo za guzicu. Šalna strana sa manjkav setom idealno se slaže. Prelepo je bebe dunja gaćama. Meni je moj outfit top. Top, ja tebe vidim već u diskoteci. Ja uvam idem na vojaža i breskicu. Vojaža i uđe. I korona će pevati tamo. Daj, ja ću da dođem. Aj sad ti. Ja sam inače 50 od 10. Iskreno, mnogo mi se sviđa moj origin. Meni je bešala jako dobro tvoj outfit. Baš delujem onako preskupo. Samo sisa. Molim te dođete za me. Dupla. To je od moje napaljenosti, ja kad osjetim da je to marka nad meni, onda se prosto sama naježi. Tako da, ajde, moj outfit, dajte mi. Vidite se malo ojelo si se ovdje, vidi, to alergiju imaš. Daj mi ocenu za outfit, ne gledajući alergiju. 11 od 10. Dobro. Iskreno, ovo mi je najjači outfit. Hvala ti puno, ti si meni su 12 od 10. Znači, možemo ići malo u grad. Inače, volio bih da kažem da mislim, čini mi se da je publik jeftiniji od prošlog, danas smo potrošili oko 20.000, gdje toga sam ponela, sve sam potrošila, tako da je 20.000 bilo, a uzeli smo 6 kompletnih outfita. 6 kompletnih, ja imam jednu majicu koju ću vam sad pokazati, to je ova majica. Da, znači bili su majice za 500 dinara, ako uzimamo. 1200 dinara je bila, ja bih se bojala. Da, je bila 1200, ali neke su bile 500, ti je bila ona sa lavom. Ona sa lavom mi je pa volio. Možda da probam na ovaj outfit. Ljudi, to je bilo sve. Molim vas, napišite u komentarima na koje vašare treba da odemo, da ima garderobe, na koje buvljake još treba da odemo. Treba nam ideje od vas da bi smo mogli da nastavimo ovaj serijal. I ne čini vam se, le, premršava. Ugojila sam se, znam, debele su mi noge, ali smršati ja. Ljubimo vas! Ćao!